Prva knjiga dnevnika, glava deveta. I tako sav Izrael bi izbrojen, i eto zapisani su u knjizi o carevima Izraeljevim i Judinim, i biše preseljeni u Vavilon za bezakonje svoje. A koji pre nastavahu na dostojanju svojem po gradovima svojim, Izraeljici, sveštenici, leviti i netineji, nastavahu u Jerusalimu i od sinova Judinih i sinova Venijaminovih i od sinova Jefremovih i Manasinih. Gutaj, sin Amijuda, sina Amrija, sina Imrija, sina Venija, od sinova Faresa, sina Judina. I od sinova Silonovih, Asaja prvenac i sinovi njegovi. A od sinova Zerinih, Jeuilo i braće njegove šestotina i devedeset. A od sinova Venijaminovih, Salu i sin, Mesulama, sina Oduje, sina Asenuina i Jevnija, sin Jerovoam i Ila sin Ozija, sina Mahrijeva i Mesulam, sin Sefatije, sina Raguila, sina Ivnina. I braće njehove po porodicama svojim 956. Svi behu ljudi poglavari od porodica po domovima otaca svojih. A od sveštenika je Daja i Jojariv i Jahin. I Azarija, sin Helkije, sina Mesulama, sina Sadoka, Sina Merajota, sina Ahitovova, starešine, u domu gospodnje. Jadaja sin Jeroama, sina pashora, sina Malhina i Masaj, sin adila, sina jazire, sina Mesulama, sina Mesilemita, sina imirova. I braći njihove poglavara otačkih domova svojih, tisuća i sedamsto i ljudi vrednih na poslu i u službi u domu gospodnjem a od Levita Semaja sin Asua, sina Azrikama, sina Asavina, između sinova Merarijevih. I Vakvakar, i Eres, i Galal, i Matanija, sin Mihe, sina Zihrija, sina Asafova. I Ovadija, sin Semaje, sina Galala, sina Jedutunova. I Varahije, sin Ase, sina Elkanina, koji stanovaše u selima Netofatskim i vratari salom i jakuv i talmon i ahiman i braća njihova a salom beše poglavar on do sada bijaše na vratima carskim kistoku to bijahu vratari po četama sinova levijevih a salom sin koreja sina evijasafa sina korejeva i braće njegova od doma oca njegova sinovi korejevi u poslu službenom čuvahu pragove kod šatora kao što oci njihovi u okolu gospodnjem čuvahu ulazak. A na njima beše starešina Fines, sine Lazarov i gospod bijaše s njim. Zaharija, sin Meselemin, bijaše vratar na vratima šatora od sastanka. Svih ovih izabranih za vratare na pragovima bijaše 212. Biše popisani po selima svojim. David i Samuilo Videlac postaviše ih radi vernosti njihove. Da oni i sinovi njihovi čuvaju stražu na vratima doma gospodnjega, doma od šatora. Na četiri strane bijahu vratari, na istoku, na zapadu, na jugu i na severu. I braća njihova po selima svojim dolažaku svakih sedam dana za svoje vrijeme da su s njima. Jer u službi bijahu svakda četiri prva vratara, levita i bijahu postavljeni nad klijetima i nad riznicama doma Božjega i oko doma Božjega noćivahu, jer na njima bijaše straža i dužni bijahu otvarati svako jutro. I neki od njih bijahu nad posuđem službenim, jer ga na broj unošahu i na broj iznošahu. A neki od njih bijahu postavljeni nad drugim stvarima i nad svim stvarima posvećenim, nad brašnom i vinom i uljem i kadom i mirisima. A neki sinovi sveštenički gotovljahu mast od tih mirisa, a matatija između levita, prvenac Salumov od porodice Korejeve bijaše nad stvarima koje se peku u tavi. A između sinova Katovih, braće njihove, bijahu neki nad hlebom postavljeni, gotoveći ga svake subote. Između njih bijahu i pevači, poglavari domova otačkih među levitima, koji stanovahu po klijetima bez drugoga posla, jer dan i noć bijahu u svom poslu. To su poglavari domova otačkih među levitima, po porodicama svojim, poglavari i življahu u Jerusalimu. A u Gavaonu stanovaše Jehilo, otac Gavaonu. A ime ženi njegovoj beše Maha, a sin mu prvenac beše Avdon, Pasur i Kis i Val i Nir i Nadav, i Gedor i Jahio i Zaharija i Miklot. A Miklot rodi Simeama i oni nastavahu prema braći svojoj u Jerusalimu s braćom svojom. A Nir rodi Kisa, a Kis rodi Saula, a Saul rodi Jonatana i Malhisuja i Avinadava i Esfala. A sin Jonatanov beše Merival, a Merival rodi Mihu. A sinovi Mišini behu Filton i Meleh i Tareja. A Ahaz rodi Jaru, a Jara rodi Alemeta i Azmaveta i Zimrija, a Zimrije rodi Mosu, a Mosa rodi Vineju, a njegov sin beše Refaja, a njegov sin Eleasa, a njegov sin Asilo. Asilo pak imaše šest sinova kojima su imena. Azrikam, Voheruj i Ismailo i Searija i Ovadija i Anan. To su sinovi Asilovi.